da li je to bilo odlučujuće da dođete u ovaj lijepi grad ili nešto? Pa nije bilo odlučujuće, u svakom slučaju volim što ima puno zvezdnih navijača i mi cenimo i poštujemo to, ali isto tako cenimo i tuđe i Partizanove i Željine i Sarajeva i navijača, tako da nema problema, kogod nas pozove, mi se rado odazivamo i idemo i igramo veterani Zvezde. Ovo je jubilej fudbalskog kluba Drina i fudbalski klub Drino, a i sam više. Pa došli smo, baš sam se iznenadio da je fudbalski klub Drina 90 godina stara, što me je iznenadilo, nisam znao da je toliko već dugo postoji taj klub i to nas eto i obradovalo da igramo ovde, a već je Crvena zvezda, veterani igrali su ovde jednu utakmicu i svi su mi rekli, ja tu utakmicu nisam igrao, da je publika izvanredna i da je bila kiša i da narod je bio na celoj utakmici, niko nije otišao s utakmice, iako je kiša jako padala. Tako da, danas je lep dan i ja se nadam još lepšoj utakmici.